dan svima. Evo kao što je Jasminka i najavila, ja sam Đorđe Marić, neke od vas već poznajem, neke od vas i ne, ali u principu kada sam pogledao listu svih vas koji ste se prijavili za ovu radionicu, zapravo sam video imena mnogih organizacija koje su mi poznate od ranije, imena ljudi koji su mi poznati od ranije, kako lično tako i iz ovaj samog posla. Tako da s tim u vezi ovaj, želim sve da vas pozdravim, zahvalim što ste odabrali da slušate ovaj, ovu, ovu našu prezentaciju, odnosno ovu našu eh, kraću obuku na temu koja mi se čini eh, zanimljivom i sve aktuelnijom iz eh, dana u dan. Evo dakle, eh, mi ćemo danas ovde eh, imati jednu radionicu podeljenu u neka da kažem, dva dela. U prvom delu govorit ćemo o učešću javnosti u procesima donošenja planskih dokumenta kojima se upravlja šumama, a u drugom delu ćemo se baviti nekim kaznenim delima prema šumama, odnosno kako da je jedan običan čovek, aktivista ili prosto neko ko je ljubiter prirode, prolaznik u prirodi, bilo koji građanin zapravo, prepozna neka kaznena dela prema šumi i kako da ih prijavi i isprati procesuiranje tog, tog postupka. Ovo je naravno sve važno u kontekstu očuvanja šuma, odnosno zaštite šuma u negde u današnjem vremenu. Kao što vam je poznato, ova naša radionica izvodi se u okviru projekta koji sprovodi Rašo Morika, a, koji se zove Zeleni glas šuma za sve nas, a samo izvođenje obuke omogućeno je uz podršku američkog naroda putem Američke agencije za međunarodni razvoj, poznate kao USAID, odnosno USAID, i u okviru projekta Zajedno za životnu sredinu koji realizuje Beogradska otvorena škola, a, sadržaj ove publikacije isključivo odgovornost Rašo i ne predstavlja nužno stavove USA da vlade SAD-a, Boša i ostalih partnera na projektu, a ostale partnere na projektu, nekim od vas su već poznati, možete ih, možete ih videti u donjem delu. Na kraju ove naše današnje radionice, uputiću vas i na preuzimanje jednog dokumenta, tako da možete da vodite beleške, ali većina stvari koje ćete danas ovde od mene čuti zapravo su sadržani u tom, su sadržani u tom dokumentu, tako da ovaj, ja bih vas evo pozvao da se posvetite praćenju ove radionice. Kažem, zapisujte ono što vam je Uh, ono što vam je uh, zanimljivo, nužno, potrebno u poslu ili što uh, vam nije jasno, sa čime se recimo ili ne slažete i tako dalje, pa ćemo na kraju prodiskutovati o svemu tome i, i utvrditi neka odgovore na neka pitanja. Uh, takođe, ono što sam zaboravio da kažem jeste, uh, da se za, još jedan puta izvinjavam što je uh, ovo snimljeno prezentacije što nije uživo. Ja sam imao određenu nezgodu zbog koje ne mogu da u zakazano vreme budem pored računara, ali ovo, evo potrudit ću se da do kraja ove prezentacije stignem na deo koji se tiče diskusije. Mada uvek je tu i jasminka koja je dugogodišnji šumarski inspektor i koja puno toga može da, da odgovori, ali evo, još jedan puta, zaista se izvinjavam, ozbiljna nezgoda je sprečila da se da se ovaj pojavim u zakazano vreme, to nije moj manir, ali ovaj zato sam se potrudio da tokom jučerašnjeg dana snimim ovu prezentaciju a, da svako od vas čuje ono zbog čega je ovde i došao. E da pređemo a, da pređemo na stvar a, Najpre da, da malo prodiskutujemo o globalnom značaju šuma, zato što potrebno je da krenemo od ovog široj konteksta da biste mogli da ispratite čitav proces izrade planskog dokumenta jer planski dokumenti u šumarstvu ne odnose se isključivo na šumu jednog predela, jednog regiona, jedne zemlje planski dokumenti u šumarstvu su jedni sveobuhvatni dokumenti koji, da kažem, podržavaju uh, priču da se negde sa lokalnog nivoa plat, prate neke, neki globalni trendovi, odnosno planski dokumenti u šumarstvu su dizajnirani tako da podržavaju onu krilaticu, a, uh, mislim globalno radim lokalno, jel? Ako je, ako je nešto zaista ilustrativan primer takve jedne krilatice, to je uh, ovaj, a, uh, uh, planski dokumenti u šumarstvu. LM kada je u pitanju globalni značaj šuma, globalni značaj šuma ogleda se kroz nekoliko, kroz nekoliko ovih ovde pobrojanih stvari. Verujem da je većina njih vam već poznata, ali je da da prođemo kroz svaku od njih da bismo kasnije pratili vezu nekih konkretnih stvari koje se na terenu prikupljaju i stavljaju u planove sa ovim da kažem globalnim odrednicama. Prvo kada je u pitanju klimatska regulacija, Šume imaju ključnu ulogu u regulaciji klime na planeti Zemlji i to putem procesa fotosinteze tokom kojih se kod biljke apsorbuje ugljen dioksid iz vazduha i oslobađa se kiselnik. Znači, ugljen dioksid je CO2, biljka uzme CO2, u atmosferu vrati ono što mi dišemo, to je O2 i ovaj, sada se mi pitamo gde, gde se ovaj, šta se dede sa, sa ovim ugljenikom, odnosno sa C, zašto? I tu se upravo ogleda osnovni značaj šuma u današnjoj borbi protiv klimatskih promjena, to je zato što to C, koje sad pitamo se gde je, zapravo ostaje u drvetu. 55% zapremine svakog drveta čini čistu gljenik. Tako da zato su šume, prečišćivači, dakle, prečišćivači i ugljen dioksida iz vazduha. Biljke, inače, ali šume kao najveće biljke i najveći biljni ekosistemi po zapremini, ovaj, zato, su, zato su važni. Pored toga, šume su važni za očuvanje bogatstva biodiverziteta, jer one pružaju stanište za veliki broj veliki broj biljnih, životinskih vrsta, insekata, mikroorganizama i tako dalje. U vodenom ciklusu drveće igra ključnu ulogu u održavanju zapravo tog ciklusa jer se kroz proces transpiracije šume vodenu paru ispuštaju u atmosferu doprinoseći formiranju oblaka i padavina i na taj način očuvane šume pomažu u prevenciji erozije tla i očuvanju kvaliteta voda. Znači pored transpiracije imamo i ovaj deo gde zapravo šume i šumsko zemljište su filter za atmosfersku vodu koja se kroz šume i kasnije zemljište filtrira do pijaće vode Sljedeći globalni značaj jeste očuvanje tla šume sprečavaju eroziju tla čuvaju plodnost zemljišta, održavaju strukturu tla korenje drveća stabilizuje tlo sprečava eroziju i pojavu recimo klizišta u našoj zemlji smo recimo više puta imali priliku da vidimo da, da se na neodređenim mestima pojave klizišta nakon što je tu uklonjena šumska vegetacija i to je kada je u pitanju pustošenje šuma ovo ovaj, je da kažem najveći rizik po bezbednost po bezbednost ljudi sa druge strane idemo, imamo šumu kao izvor obnovljivih izvora energije odnosno šumu kao održivi resurs šuma je veliki izvor drvne biomase, lekovitih biljaka, gljiva, drugih šumskih proizvoda i da kažemo održivo gazdovanje šumama osigurava dugoročnu dostupnost ovih resursa, podržavajući industriju, ali i čuvajući šumske ekosisteme. Dakle ključno je održiv, ključna je održivost i planiranje da bismo mogli da kroz šume podržimo i industriju, ali i da očuvamo ekosistem i da podržimo ekologiju. I naravno šume imaju svoj socijalni i kulturni značaj, one su deo kulturne baštine mnogih zajednica širom sveta, pružaju rekreativni prostor za odmor, za sport, lov, druge aktivnosti. Često u nekim delovima sveta imaju duhovnu vrednost, igrajući ključnu ulogu u tradicijama, mitologiji i recimo lokalnim identitetima različitih zajednica širom sveta. Ovde se pre svega govori na, misli na zemlje jugoistočne Azije, Afrike, na neke zajednice u centralnoj i severnim delovima Južne Amerike, tamo u Amazoniji i tako dalje. Kada je u pitanju lokalni značaj šuma, šume su lokalno značajnje, zbog zapošljavanja i ekonomske, ekonomske dobrobiti. Lokalne zavijednice znači, često zavise od šuma kao izvora zapošljavanja, tu mislimo na one, de, na one regione gde je drvoprerada dominantni oblik ekonomske aktivnosti i zapošljavanje ljudi, proizvodnju nameštaja, papira i tako dalje. Osim toga, šume podržavaju i tradicionalne zanate, i lokalnu privredu, kloz berbu šumskih proizvoda i tako dalje. Recimo, ovde mi pada na pamet Ivanjica kao jedan vrlo očigledan primer lokalne zajednice koja izuzetno zavisi od, od šuma, jer tamošnja ekonomska aktivnost je pre svega orijentisana na, na drvopreradu. Onda imamo šumu kao energetski resurs. To je on, šuma je važan, lokalni energetski resurs, je, jer pre svega... E, pruža e, e, drvo kao izvor toplotne energije, bilo da je pitanje o drvo za ogrev, bilo drvo kao biomasa od koje se kasnije proizvodi pelet, drvna sečka i tako dalje. Zato kažemo da je drvo obnovljiv izvor energije. Onda imamo očuvanje tradicionalnih praksi. Šume su često povezane sa tradicionalnim načinom života lokalnih zajednica i da kažem, ljudi koriste te šumske resurse za izradu tradicionalnih proizvoda, za lečenje biljkama, održavanje starih zanatskih veština i tako da imamo recimo čitava sela u Srbiji koja su poznata recimo po proizvodnji metli ili po proizvodnji daščica za sečenje i oklagija. Ovde kod nas, da kažem u zapadnom kraju, imamo sela i zaseoke koji su vrlo onako šire poznati po proizvodnji nečega što se zove čanak, ne znam kako je to poznato, ali čanak to je stara drvena posuda za, za siri kajmak. I u poslednje vreme kako se traži brendiranje proizvoda i, i kako je pakovanje postalo, da kažem, značajno i ta proizvodnja u tim selima mora da kažem malo da je, da je zaživela i oživela. I kad kažem da, da ovo što sad zvuči kao neka opšta priča, mi zapravo povezujemo sa planovima i tako dalje. Vi kroz plan morate da vodite računa o tim ljudima koji recimo u, u, u tom selu prave, prave te čankove. Znači, ako planirate neku proizvodnju drveta tu, na tom mestu vi, vi u startu plana morate da predvidite da tu količinu drveta nećete ponuditi na slobodnom tržištu, već ćete ponuditi lokalnoj zajednici da bi ona od toga preživjela, jer, jer to je na, neku, na neki način ne, samo zakonska obaveza, nego je i fer i pošteno da ti ljudi budu prioritetni kada je u pitanju snabdevanje drvetom kao materijalom. Onda imamo rekreaciju i turizam, da ne pominjem, znači šume kao izletišta i mesta za rekreaciju i tako dalje. Šume su često, da kažem, zajednički resurs lokalne zajednice, oni pruž, pružaju prostor za pašnjake, sakupljene plodova, kovitog viljaka, a ovde se opet misli na neku širi život u, širi život u, u, u selu, a recimo u Beočinu postoji takozvana šumska zajednica gde određeni broj porodica je, ima vlasništvo na, nad šumom od preko 100 hektara i oni zapravo žive i izdržavaju se od proizvoda koje dobijaju iz te šume. I naravno, kako globalno, tako i lokalno očuvanje kulturne baštine jeste jedan od lokal od onog, zašto loka, šuma ima i lokalni, lokalni značaj I e sad e, tema našeg današnjeg okupljanja jeste zapravo građanski aktivizam i očuvanje šuma e sad e, postavlja se pitanje šta je zapravo e, šta je zapravo građanski aktivizam kada je u pitanju očuvanje šuma i ko su aktivisti i na koji način se sprovodi sve aktivizam. U izvornom smislu reči, a, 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 a građanski aktivizam mogao bi da bude samo, da kažem, podizanje pa a, mogao bi biti shvaćen kao podizanje pažnje javnosti, ali a, definitivno to nije a, jedini oblik aktivizma, iako je u, u širem društvu tako percipiran jedan on da kažem načina kako ljudi povezuju i šta je osnovna svrha aktivizma jeste da svi ljudi shvate da je to je ova ova donja ilustracija šume i ovog čovečunka koji okolo oko njega lete sve ove dobrobiti koje šuma pruža zapravo aktivizam u smislu približavanja šuma na jedan holistički način da šuma zapravo nije izvor jednog nečega što nam iz šuma treba. Bilo da nas šuma interesuje kao izvor drveta kao sirovine, bilo da nas šuma interesuje kao mesto gde ćemo ići na rekreaciju, ili bilo da smo zainteresovani za šumu kao ekolozi i, i u smislu očuvanja prirode, sve su to pojedinačne stavke, ali za nas kao ljudska bića šuma je značajna e, kao izvor svega toga. I zato aktivizam zapravo treba posmatrati u tom u tom kontekstu da kažem šta sve ali sa druge strane šta sve mi kao ljudi možemo da činimo da u našim svakodnevnim životnim aktivnostima budemo aktivisti iako se a ne bavimo aktivizmom u ovoj u, u, u tradicionalnom smislu shvatanja te reči. Dakle ako prosečan čovek aktivistu shvata kao nekog ako piše transparent, ide na televiziju, organizuje protest, potpisivanje peticije ili šta god, koji god oblik aktivističke borbe izabrao, tako i svi mi možemo da usvojimo neke životne rutine da budemo pod znacima navoda tihi aktivisti, da se mi aktivizmom a, bavimo kroz svoj ob, način i oblik življenja. Pa tako a, pos, u, u šumarstvu postoji nešto što se zove a, sertifikacija, odnosno sertifikati koji pružaju a, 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 da kažem, sigurnost da određeni proizvodi od drveta pot ili koji imaju vode poreklo od drveta potiču iz šuma kojima se održivo gazduje. Pa na taj način imamo ova dva sertifikata koja vidite, to su FSC sertifikat i PEFC. PEFC sertifikat to je sertifikat koji se odnosi na privatne šume, A FSC sertifikat je sertifikat koji se odnosi na državne šume. Sada ovo govorim jednu grubu podelu da ne ulazim, da ne ulazim u detalje. Naravno, postoji tu puno nijansiranja, može biti i ovaj FSC primenjiv u privatnim šumama i tako dalje, ali ovaj, da ne idem sada u, u suštinu onoga što nije tema našeg današnjeg skupa, suština je da su ovo dva osnovna svetska sertifikata koja govore da je određeni proizvod napravljen na bazi drveta ili od drveta koje potiče iz šume kojom se održivo gazduje. Evo ako sada pogledate, a, vidite znači to na tim oznakama se uglavnom ono što mi u svakodnevnom životu a, srećemo jesu oznake na nameštaju od drveta ili koje sadrži komponente od drveta, a, recimo papirne kese bi bilo dobro da, da vodimo računa da su sa ovim a, sa ovim znakom. Maltene na svakom tetrapaku postoji FSC sertifikat. Evo vidimo gore, ovo je poznata marka čaja koja koja ovaj, je sertifikovala ovaj, svoja pakovanja FSC sertifikatom i tako dalje. E, ono što je takođe važno, sad ne bih ovde da, da, da dužim i da, da pravim veliku digresiju, ali ovdje mi sad govorimo puno toga o papiru, ono što mi je jako važno da, da, da svi vi čujete od mene kao pre svega šumarskog stručnjaka, dakle, niko nikad na svetu nije odsekao drvo s namerom da od njega napravi papir. Da, dakle, ta, tako da sva ta priča nećemo da štampamo jer ćemo tako da spasemo neko drveće, to zapravo nije tačno e, uh, i marketniški da, to jako lepo zvuči ali uh, papir se pravi od takozvanog celuloznog drveta celulozno drvo predstavlja uh, jako tanko drvo koje se ne može ni za što drugo tehnički upotrebiti pa je to predstavlja ili one ovrške, tanke ovrške od grana dakle to drvo je neko napravio, ocekao da bi od njega napravio uh, sto, stolicu stolicu um, sanduk za transport, paletu ili šta već, a te ostatke iskoristio je za kao takozvano celulozno drvo, pa je od toga napravljen papir. Ili u veoma tankim i gustim šumama, koje se kasnije ćete videti zašto, moraju prorađivati, da bi stvarali veći prostor za rast ostalom drveću, a, onda se papir recimo pravi od tog tankog drveta, ali opet seča tog stabla, vidjet ćete kasnije u prezentaciji, nije ni na koji način narušila ekološku ravnotežu ili umanjila proizvodnju kiseonika, skladišnjenje ugljenika i tako da je zapravo samo je povećala sve te stvari, iako je drvo odsečeno, ali kažem vidjet ćete kasnije. Imao sam potrebu ovo ovde da kažem jer, jer govorimo o papiru kao proizvodu od drveta, a često se, često se veruje da ćemo smanjenjem štampanja, recimo da sačuvamo neko drveće, ne, nećemo, to apsolutno nije tačno, marketinjski jako lepo zvuči. A, dalje, kada govorimo o građanskom aktivizmu, osim tih svojih svakodnevnih praksi, životnih praksi, da kažem, i dnevnih rutina, a, Mislim da da možemo sebe svatrati aktivistima ako radimo i neke druge stvari, ako pomažemo recimo u prevenciji stvaranja požara u šumima tako što poštojemo zabranu paljenja vatre 200 metara od šume ili tako što vatru na uređenim izletištima palimo, isključimo na uređenim mestima gde se to može činiti a ne da recimo što se često po Beogradu viđa za prvi maj na košutnjaku pali vatru gde ko stigne um, tako što ćemo voditi računa u svo, o svom ugljeničkom otisku u svakodnevnim aktivnostima uh, tako što ćemo uh, prijavljivati se za neke volonterske akcije pošumljavanja uh, naše firme u kojima radimo motivisati da se bavi bave da se korporativno bave uh, uh, održivim načinima poslovanja i da učestvuju recimo u pošumljavanju i tako dalje, da se bavimo nekim vrstama urbanog baštovanstva ili da radimo ovo što svi mi radimo i vi koji slušate i, i, i mi koji organizujemo ovu današnji skup, da se kroz nevladin sektor, odnosno kroz organizacije civilnog društva bavimo zaštitom, odnosno pod, bavimo podrškom organizacijama koje se bave zaštitom prirode, jer tako možemo da utičemo na donošenje politika i zakona koji favorizuju očuvanje šuma, da kroz takve oblike organizovanja pišemo peticije, učestvujemo u volonterskim akcijama, komuniciramo sa lokalnim vlastima i činimo sve ono što svi vi i mi već, svi mi već, da kažem, danas ovde činimo. E, sad prelazimo na manje više ono zbog čega smo se ovaj, danas skup, skupili, pa potrebno je da pre toga malo analiziramo kakvo je to stanje šuma u Srbiji danas. Na ovom grafikonu možete vidjeti podatke koje potiču od nacionalne inventura šuma u Republici Srbiji. Šta znači nacionalna inventura šuma? To znači Da, u nekom procesu koji traje jedno-dve godine po određenoj metodologiji uzoraka, premere se sve šume u Srbiji. I dobiju se neki podaci. To bude jedna onako ozbiljna knjiga od jedno 300-400 strana gde se vrši kako interpreta, grafička interpretacija podataka, tako i narativna. I zapravo iz tog dokumenta mi vidimo stanje naših šuma u datom trenutku. Prva prava nacionalna inventura šuma uh objavljena je 2008 godine. Uh izvinjavam se, ovdje mala mala greška na na donjem slajdu, znači uh, ovo nije 2007 nego 2008 godine su objavljeni podaci, a 2006 i 2007 su prikupljeni podaci. <kuh> uh isto na isti način odnosno sličnom metodologijom 2023 godine pred kraj prošle godine su objavljeni podaci najnovije inventure gde su podaci prikupljani od 2016. do 2019. pa je obradu i da kažem interpretaciju tih podataka malo usporila pandemija koronavirusa, pa smo konačno dobili objavljene podatke, a ovo iz 1979. godine to su neki referentni podaci iz različitih izvora na koje se poziva inventura iz 2007. godine. Sada ako sam malo zbunio svim ovim a, a, podacima da kažem sažeto e, 2023. godine do prošle godine smo dobili najnovije podatke o stanju šuma u Srbiji pre toga smo imali prikupljanje podataka i objavljivanje 2008. godine a u toj knjizi koja se ticala podataka iz 2008. godine oni se pozivaju Autori se pozivaju na podatke iz 1979. Tako da 79. nije bila ta klasična inventura, već se samo ova iz 2007. poziva na te podatke, pa sam iskoristio da ovde mi sada uporedimo, uporedimo stanje. E sad, ako poredimo površinu pod šumom, površina pod šumom konstantno je rasla. Vi vidite da je ovde od 80. do 2007. praktično za 28 godina površina pod šumom se uvećala za svega 5%. A onda od 2008. do 2023. za 15 godina za, za gotovo 10%, znači duplo više. A i sami znamo da u poslednjih 15 godina nije bilo nekih impresivnih pošumljavanja. Impresivna pošumljavanja u smislu površina su bila 60. 70. 80-ih godina već je to počelo da zamire ovaj, i tu je to, da kažem, negde stalo. Masovna pošumljavanja bila su posle drugog svetskog rata. Zašto je ovo podizanje šumovitosti ovakvom dinamikom zabeleženo? Postoje dva razloga. Prvi razlog koji je prisutan jeste depopulizacija zacija sela, pa tako u samim selima se smanjuje broj stanovništva i prosto priroda osvaja. Jel, bivše pašnjak je bivše livade, napada šuma i šuma se prirodo, prirodno širi, a s druge strane je i da kažem promenjena metodologija u ovoj poslednjoj, u poslednjoj inventuri iz 2023 godine i usvojena je neka metodologija Ujedinjenih nacija odnosno FAO grupe, to je Svetska organizacija za e, hranu i vodu i ovaj da kažem ta e, ta metodologija uključila je i neke što mi zovemo šikaraste formacije, znači to su one formacije gde nema izraženog e, jasnog drveća. Pa nije baš ni da je žbunje, ali nije ni da je šuma, nego mi to zovemo šikara. To je nešto da kažem. Između ranije to nije smatrano šumom, sada po najnovijoj metodologiji vjedinih nacija to se smatra šumom, pa je, ovaj, da kažemo, evo, mi smo došli na 39,01% teritorije Srbije pokrivaju šume. Što je u odnosu na pre, da kažemo, 40 godina, za 15% više, skoro duplo više odnos vlasništva nije se nije se e, značajno menjao. Uvek je u Srbiji bilo nešto malo više privatnih nego državnih šuma i ako pogledate ovo vidite da e, u tim posleratnim vremenima kada se radilo o agrarnim reformama, oduzimanju zemljišta privatnim licima i tako dalje, fokus je ipak bio na poljoprivrednom zemljištu, šume tu nije niko nije niko uzimao, a ovde dole vam je otpriliki razlog zašto niko nije uzimao šume, jer vidite i samih podataka o ukupnoj zapremini, koja se konstantno povećavala, da su privatne šume uvek lošijeg kvaliteta od državnih šuma. Tako da, evo, ako pogledamo da se recimo ukupna zapremina šuma povećavala od 215 miliona kubika na 362 pa na 557 ukupno miliona kubika, kubnih metara zalihe u Srbiji. Ovaj, ako opet sad obratite podatke ipak na ove podatke u, u Zagradi, za nas koji se bavimo šumarstvom, a i generalno za interpretaciju podataka mnogo su značajniji ovi podaci koji govore o zapremini u smislu metara kubnih po hektaru. Znači, to je, to je ipak neka mera koja koja nešto znači i koja ukazuje na kvalitet na kvalitet samih šuma. E, vidite da je 79. to bilo nekih u proseku za Srbiju nekih 115 kubnih metara po hektaru, e, 2007. je 160, a 2023. je 195 kubnih metara po hektaru. E, ovde definitivno ima mesta za našu šumarsku unutrašnju raspravu, otkud nam 30 kubika po hektaru za samo 15 godina, ovaj uvećanja ovdje je očigledno bilo nekih me metodoloških a, a, metodoloških a, pomeranja u odnosu na prethodne načine prikupljanja podataka i obračuna, ali kažem da ne zavaram vas, to je nešto što je šumak i ni u kom slučaju mi ne možemo reći kad je metodologija bila ispravnija onda ili sada, to mora bude plod neke diskusije. Ako pogledate zapreminu u državnim šumama, ona je uvek veća od zapremine u privatnim šumama, što znači da su državne šume mnogo kvalitetnije od privatnih šuma, zato što se njima organizovano gazduje. I ovo je negde prvi, prvi fakat koji govori da ne možemo ni u kom slučaju govoriti o tome da se državnim šumama u Srbiji gazduje loše i neodgovor dakle, gazduje se na bazi planskih vrhoveta, podaci pokazuju da se stanje iz godine na godinu povećava. To ne znači da šume nisu ugrožene i da ne postoji, i da ne postoji pritisak na šume i da ne postoje određene vrste kaznenih dela koje se sprovode prema šumama o kojima ćemo govoriti u drugom delu, ali činjenica je da se kvalitet državnih šuma konstantno povećava kao što se povećava i kvalitet privatnih šuma. E sad, kvalitet privatnih šuma se povećava a, isključivo iz razloga što više na selu nema niko da živi i što ljudi koji su naslednici te šume ne koriste, pa one same po sebi rastu i uvećavaju svoju zapreminu, to je razlog uvećanja zapremine. U državnim šumama se konstantno koristi zapremina i vidi se da i pored korišćenja zapremine koja je uvek na jednakom e, nivou ili mo, može se reći iz godine u godine na sve većem nivou i dalje mi imamo uvećanje, uvećanje zapremine uvećanje zapremine drveta, a zapravo zapremina je ono što sve nas zapremina je ono što sve nas interesuje jer što više kubika to više ugljenika pohranjenog ili ti uskladištenog u šumama. ovde dole vidite da ukupno uskladištenog ugljenika po ove tri po ova tri preseka po godinama. Dakle, Uh, u našim šumama mi imamo zapravo uh, uh, dva i po puta više uskladištenog ugljenika nego 1980. godine uh, i samim tim naše šume u današnje vreme nu, obavljaju mnogo kvalitetniju ekološku funkciju u odnosu na u odnosu na uh, ranije. Uh, da kažem, evo neki pregled činjenica koje možemo da vidimo sa prethodnog slajda. Šumovitost nam je sada 39%, a cilj po prostočnom planu Republike Srbije jeste 41,4. Malte ne mi smo dostigli naše ciljane vrednosti površine pod šumama, površine zemlje koju će prekrivati šume. To je sad govorimo o domenu malte ne statističke greške. 1,4% je oko 100.000 hektara to je u smislu pošumljavanja i šumarstva nešto što je jako mala površina a opet sa druge strane ekstremno je teško pronaći površine koje ćete vi da pošumljavate jer nemašte, to su u pitanju imovinsko-pravni odnosi zabrana pošumljavanja poljoprivrednog zemljišta ono što se u katastru vodi kao pašnjak ili livada iako je to već počelo prirodno da se pošumljava vi tu ne možete da izvršite pošumljavanje dok to ne prevedete u šumsko zemljište, kad ga prevedete u šumsko zemljište, da ga prevedete u šumsko zemljište, to jako puno košta i to je sad veliki problem. Od 1. januara ove godine je taj problem malo relaksiran jer je uprava za poljoprivredno zemljište dozvolila da se pošumljavaju pašnjaci i livade 6. i 7. kategorije. Ovaj, tako da je s te strane malo relaksirano i moći će ponovo ljudi da, da pošumljavaju neke svoje parcele koje, su, od kojih su odustali, koje više ne, ne koriste kao livade ili pašnjake. Vidi se da je restitucija uvećala bilans privatnih šuma za svega 2 do 3 posto, konstantno se poboljšava stanje, to smo već rekli, ali kako se poboljšava stanje, znači treba reći povećava se i ugroženost šuma. Jer šta će kome loša šuma? Jel? Znači, što je šuma bolja, to je više na meti onih koji bi da je ovaj, ugroze na bilo koji način. takođe mesto ugroženosti pomera se iz ruralnih u urbane i semi-urbane sredine. Kako ja to volim da kažem, šumu ugrožavaju ljudi. A ljudi koji su živeli na selu, kako sam ovde dabeo sreden Radojica i Milojica, oni su ostarili, više ne mogu da drže motornu testeru i nisu oni ti koji nam sad ugrožavaju šume. 80. godina su šume bile najugroženije od ljudi i selu koji su vršili šumske krađe. U današnje vreme to nije tako. Šume su najugroženije u urbanim i sebi urbanim predelima, Gde bi neko nešto da gradi, pa bi, ne znam ti, nija da, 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 ovaj, zapravo nisu više uh, oni koji nose motornu testeru, oni koji ugrožavaju, nego su oni koji imaju bager oni koji, koji ugrožavaju uh, šume. Uh, I menja se potreba za prioritetnim funkcijama šuma, to je dakle više decenijski trend, uh, potrebe za drvetom zapravo sada sve više zamenjuju te socijalne, socijalne funkcije šuma. I na sva ova pitanja koja smo do sad postavili postoji samo jedan tačan odgovor, a to je dobro planiranje. I sad ovaj ćemo da vidimo uh, kako se ovaj kako se to dobro kako se to dobro planira i dolazimo do ovoga nečega što zovemo mi ovde vežba 1. Ovde ćemo napraviti jedan da kažem uslovno rečeno kratak predah ako vas je ovaj ovaj opšti deo priče malo umorio sad vas pozivam da se setite nekog događaja gde je očuvanje šuma dovedeno u pitanje bilo da ste vi tome lično svedočili ili da ste samo za to uh, puli od ljudi iz medija i tako dalje i pozivam vas da negde sada ili kasnije ili uh, sami sebi odgovorite na na ova tri ključna pitanja uh, koja se u smislu uh, izrade planova uh, ako se posmatra iz ugla zaštite šuma treba, na koja treba odgovoriti. To je prvo kako ste se vi sami osjećali u datoj situaciji i da li je ta situacija u nečemu ograničila vas ili druge ljude, koje su bile posledice tog događaja po prirodu, ali i po društvo i da li ste na neki način vi sami doprinjeli tom događaju. Ako niste doprineli ili jeste doprinjeli, da li ste i kako ste da li ste i kako ste reagovali. Eto, sve su to neka pitanja koja i onaj ko donosi plan treba da postavlja hipotetički pa da plan bude maksimalno dobar koliko, koliko može biti. Nijedan plan naravno nije idealan, idealan plan ne postoji, ali ovaj a, svi mi u svom radu težimo maksimizaciji maksimizaciji ovaj planiranja a, a, kvaliteta kvaliteta svog rada. Eto. I sad prelazimo na, na samo planiranje da bismo razumeli kako se u Srbiji planira, potrebno je da razumemo kako se prostorno dele sve šume u Srbiji. Šume se u Srbiji dele po da kažemo o ovom modelu koji ovde možete da vidite. Znači, ukupna teritorija Republike Srbije podeljena je na nekih sedam šumskih oblasti. Tih sedam šumskih oblasti pobrojani su u zakonu o šumama i recimo svaki, svaki deo Srbije pripada nekoj e, šumskoj oblasti. Konkretno evo recimo mi ovde u Zlatiborskom okrugu, u Tarskom, mi pripadamo zapadnoj šumskoj oblasti. Postoji istočna, južna, centralna, e, šuma, e, centralna šumska oblast, e, vojvođanska šumska oblast i tako dalje. Ovaj znači sedam šumskih oblasti ugrubo podeljeni na cela zemlja je ugrubo podeljena na sedam tih oblasti. Unutar tih sedam šumskih oblasti nalazi se 27 šumskih područja i pet nacionalnih parkova, zato što po zakonu o šumama šume unutar nacionalnog parka ne spadaju u šumska područja. Pa tako, na primjer, mi ovde imamo Uh, u zlatiborskom okrugu tarsko zlatiborsko šumsko područje ali šum šume nacionalnog parka ne pripadaju tom uh, tom šumskom području već tarsko zlatiborskom šumskom području pripada teritorija uh, Čajetine, Užica, Požege, Arilja, Kosjerića uh, a na teritoriji Bajine Bašte gde se nalazi uh, gde se nalazi uh, nacionalni park Tara, to je tarsko zla, to je to ne spada u tarsko zlatiborsko šumsko područje. Naravno, delovi opštine Bajna Bašta koji nisu u nacionalnom parku pripadaju tarsko zlatiborskom šumskom području. E sad pored pored tarsko zlatiborskog šumskog područja postoji recimo dole i limsko šumsko područje koje obuhvata Priboj, Prijepolje, Novu Varoš i uh, Sjenicu. E, uh, dakle, imamo Republiku, 7 šumskih oblasti i unutar 7 šumskih oblasti 27 šumskih područja i 5 nacionalnih parkova. E sad, ova šumska područja i e, Srbija se ovako deli u šumarskom smislu bez obzira na vlasništvo. Znači bez obzira da govorimo o privatnim, državnim šumama, ovo je podela. E sad, kada idemo na niže jedinice podele od šumskog područja, tu već postoji razlika koja se odnosi na državne šume i na privatne šume. Svako od ovih 27 šumskih područja i svaki od ovih nacionalnih parkova deli se na gazdinske jedinice, to su vam delovi koji po zakonu mogu da imaju do 5000 hektara, obično su to 2-3000 hektara grupe šuma do 2-3000 hektara, pa recimo Uh, unutar ovog Tarsko-Zlatiborskog šumskog područja, uh, vi nemate podelu sad, šta se nalazi na teritoriji grada Užica. Ne, nego u Tarsko-Zlatiborskom šumskom području vi imate Gazdinsku jedinicu Mokra Gora, Gazdinsku jedinicu Tornik, Gazdinsku jedinicu uh, Kremna, Gazdinsku jedinicu, ne znam, Nija Maljen, Bukovi i tako dalje. Unutar tih Gazdinskih jedinica su odeljenja. Odeljenja su jedinice podele koje imaju otprilike 20-30 hektara, u planskom smislu, vidjet ćete kasnije, odeljenja nemaju značaj, već one služe samo za interpretaciju podataka. I ova odeljenja dele se na odseke. Ti odseci imaju minimum 5 ari pod zakonu. E sad, unutar odeljenja se znači nalaze odseci iz taj odsek je zapravo nešto što mi u stručnoj terminologiji zovemo sastojina a što se a što se ovaj uh, onako kolokvijalno ono što se što se kolokvijalno među ljudima uh zove šuma. Znači ono što vi kažete aha ta šuma e to je ono što bismo mi mogli da nazovemo uh, nazovemo odsek. Sa druge strane kada su u pitanju uh Privatne šume, tu je podela nešto drugačija, tu podela prati državnu administrativnu podelu. Pa, ako smo rekli da šumsko područje, Tarsko, Zlatiborsko, u smislu državnih šuma ne interesuje ga koja je to opština, već ima gazinsku jedinicu, Mokrag, Oratornik, Kremna, Maljen. Ovde, kada su u pitanju privatne šume, ta podela je važna, pa kažemo šumsko područje, Tarsko, Zlatiborsko, ima lokalne samouprave, unutar lokalnih samouprava katastarske opštine, unutar katastarskih opština katastarske parcele. Vidjet ćete kasnije u planskom smislu, ovo i za državne i za privatne šume prati jedno drugo po prirodi planskih dokumenta koji se odnose na određenu, određeni nivo određeni nivo podale. Evo sad, ako gledamo koja su to planska dokumenta koja zakon predviđa, za nivo zemlje predviđa plan razvoja šumarstva. To je glavni strateški dokument, odnosno, pardon, program razvoja šumarstva. To je glavni strateški dokument za državu, predviđen je još zakonom iz 2015. godine, trebao bi da bude donet u roku od godinu dana, nikada nije donet. A, nažalost. A, šumske oblasti, znači onih sedam šumskih oblasti, a, za njih se donosi planski dokument koji se zove plan razvoja šumske oblasti on važi 10 godina i do sada je doneto samo 2 u Vojvodini od 7 koliko je trebalo da bude koliko je trebalo da bude u do sada doneto jer zakon iz 2015. kaže da će se u roku od 6 meseci doneti planovi razvoja šumskih oblasti za šumsko područje nije predviđen planski dokument, zapravo je e, zakon o šumama, prvobitno novi zakon o šumama, donet 2010. godine, koji je predviđao planove razvoja za šumska područja. Međutim, pošto njih ima 30 i bilo je teško organizovati i skupo izradu tih planskih dokumenta, onda se išlo logikom da, da smislimo šumske oblasti, da ukrupnimo podelu, pa da donosimo planski, planski dokument za šumsku oblast. Što u smislu planiranja, očuvanja, šumarstva nije ništa sporno, ali sporno je što i tako ukrupnjeno nije izvršeno. Pa je doneto samo dva dakle, dva od sedam do sada. Znači, imamo program razvoja šumarstva i plan razvoja šumske oblasti, to su dokumenti strateškog karaktera. Ostali dokumenti na nižim jedinicama su dokumenti operativnog karaktera, pa tako, imamo gazdinske jedinice, u njima se, za njih se donose osnove gazdovanja šumama, I one važe takođe 10 godina. Primetili ste da, da sve važi 10 godina. Znači, ove osnove gazdovanja šumama su najvažniji dokumenti i njih ćemo kroz nastavak prezentacije pratiti, jer se uključivanje javnosti ovde prvenstveno treba, treba fokusirati. E, za odeljenja se izrađuje izvođački projekat e, koji važi jednu godinu, jer se obično radovi u jednom odeljenju, bilo da su to radovi na e, Gajenju šuma ili su to radovi na e, seči, na zaštiti, sprovode tokom jedne godine. Znači u taj neki, taj neki deo šume koji ima 20-30 hektara se jednom u 10 godina ulazi sa sečom, sa gajenjem i narednih 10 godina u praksi ništa se ne dira, čeka se razvoj situacije do sledeće osnove da vidimo je li taj naš rad imao nekog efekta. Uh, za odsek nije predviđen dokument, jer se on sadrži dakle, u izvođačkom uh, projektu za odeljenje. Ovdje još jednom da pojasne šta je to odsek odnosno uh, na Recimo, ovaj prostor od 20-30 hektara bukove šume ima 5, 5 hektara, da kažem, ako je to od 20 hektara neko, neko odeljenje, I bukova šuma je u pitanju, pa recimo imate 5 hektara mlade bukove šume, imate još 5 hektara neke srednje stare bukove šume i imate 10 hektara bukove šume stare od recimo 120 godina što je kraj životnog veka za bukvu, vi ćete to podeliti u tri odseka, jer svaki je ta tri dela zahteva, Poseban gazdinski tretman odnosno zahteva posebnu meru. U ovom što je mlado, tu morate primenjati mere gajenja šuba. Neka e, čišćenja, eventualno čišćenja od donjih grana i tako dalje. U ovom srednjem donom tu već počinjete neke prve prorede manjeg intenziteta, a u odrasloj bukovoj sastojini koja je 120 godina stara, vršit ćete e, pripremne seče za obnavljanje, znači morate da posečete jednu trećinu da bi seme sa bukve imalo gde da padne i da počne da klija. E, to je što se tiče državnih šuma. Što se tiče privatnih šuma, e, za nivo lokalne samouprave donose se programi gazdovanja privatnim šumama i to je pandan osnovama i oni važe 10 godina takođe. Ali u Srbiji postoji samo nekoliko takvih e, takvih programa gazdovanja, znači oni se donose za nivo lokalne samouprave, donosi ih ministarstvom, negde je u zakonu nedovoljno jasno rečeno ili nedorečeno je ko finansira, da li to finansiraju lokalne samouprave. Ideja je bila da lokalne samouprave ovo finansiraju, zato je lokalnim samoupravama i pripalo... I pripada, i dobijaju u budžet 30% od takse na posečeno drvo, jer se za svako posečeno drvo plati nekih 2-3 eura, za svaki kubni metar se plati u prosegu 2 eura takse na posečeno drvo, pa 30% od tako naplaćenih sredstava je prihod lokalne samouprave, sa idejom da se od toga isfinansira program gazdovanja privatnim šumama. Inače, Rašo Morika i, i mi ovde u, u našem kraju se puno bavimo zagovaranjem da lokalne samouprave adekvatno koriste taj novac i ovaj ovo ovaj već smo negde u, u počeli da ostvarujemo prve rezultate ovde u e, Zlatiborskom okrugu i ovaj program gazdovanja šumama e, privatnim šumama daje podatke odnosno interpretira ih po katastarskim opštinama i katastarskim parcelama a u državnim šumama planski dokument interpretira podatke po odeljenjima i odsecima Zato kažem da odeljenje i odseci, isto kao i katastarske opštine, katastarske parcele, nemaju značaj u planskom svislu, već samo u smislu interpretacije podataka. Pored ovih navedenih dokumenta koje zakon predviđa, zakon predviđa i donošenje godišnjeg plana, gde oni koji gazduju šumama, tu se pre svega misli na javna preduzeća, nacionalne parkove, recimo Šumarski fakultet za svoje šume na Goču, oni moraju da donesu godišnji plan. U tom godišnjem planu oni e, treba da prikažu u kojim odeljenjima će naredne godine raditi, koji će biti obim tih radova i e, na osnovu podnoš, podnetih zahteva za odobravanje seče. U privatnim šumama e, po katastarskim opštinama i katastarskim parcelama treba da prikažu plan radova u privatnim šumama. Da, ne misli se naravno samo, najčešće je to u privatnim šovama se odnosi na seču, ljudi podnose zahtjeva za seču, ali se prikazuje i recimo po katastarskim opštinama i katastarskim parcelama podneti zahtevi za dobijanje sadnica za pošumljavanje, pa se i pošumljavanje prikazuje u ovom godišnjem, u ovom godišnjem planu. Eto, ja se nadam da, da, da smo ovde sada razumeli koji su to nivoji planiranja i za određeni nivo prostorne podele koji je to zakonom predviđen planski dokument. Dakle, planiranje u šumarstvu ne, odra, ne, ne vrši se putem jednog dokumenta, postoji masa dokumenta, ali mi, kao što sam rekao, nastavljamo dalje da govorimo o osnovama gazdovanja šumama za državne šume. Dakle, To je planski dokument koji je trenutno u Srbiji najzastupljeniji i najvažniji je sa aspekta uključivanja javnosti, jer se tu radi o državnim šumama. Naravno, učešće javnosti je, je važno i za privatne šume, po zakonu šuma je opšte dobro, niko nema pravo da uništi šumu, čak i da je ona privatno vlasništvo. To je dobro od opšteg interesa i privatno lice ima pravo neograničenog korišćenja tog te svoje šume, ali naravno po uslovima koje ga propisuje zakon, a zakon propisuje zabranu, zabranu pustošenja. Ele, uh, u Srbiji je trenutno na snazi ok, više stotina ovih osnova, da kažemo, negde oko 500 osnova gazdovanja šumama, za svaku od tih ustanovljenih gazdinskih jedinica od otprilike 2-3 one u prosjeku imaju 2 hiljade hektara, sad ako pomnožite ovaj broj, vi ćete dobiti malo te neviše od površine Srbije, nije svaka od njih te veličine, postoje i gazdinske jedinice koje imaju po 100, 200, 300 hektara, recimo ja znam da postoji gazdinska jedinica, jedna mala gazdinska jedinica u okviru košutnjaka koja ima svega 80 hektara. Tako da nije to, nije to u, ali uglavnom su to, najveći broj njih ima ovu površinu od 2 hektara. Na primjer, grad Užica ima šest osnova, zato što na teritoriji grada Užica imate ovih pobrojanih šest gazdinskih jedinica, Jelovu goru, Belu zemlju, Kremna, Šargan, Mokra gora 1, Mokra gora 2. Godišnje se u prosjeku u Srbiji izradi oko 50 novih osnova, jer im je istekao rok važenja od 10 godina, Uh, uglavnom su te granice jedinice koje postoje već su ustanovljene, znaju se njihove granice, uh, međutim skoro svake godine pojavi se neka nova. Uglavnom to su uh, u restituciji prema crkvama i manastirima, pa onda oni moraju da donesu te šume se izuzmu, izuzmu, ranije su bile u državnim šumama, pa se izuzmu i vrate crkvi ili manastirima i onda moraju da se donesu posebne osnove za za te šume ili recimo neke poljoprivredne zadruge to obično recimo šumarski inspektor na na svojoj teritoriji na kojoj radi uh primeti da postoje a, recimo neke zadruge koje imaju značajnu površinu šuma pa onda tim zadrugama uh inspektorskim rešenjem naloži da izrade i svoje i donesu osnovu gazdovanja za za tu šumu. Šta sadrži jedna osnova gazdovanja šumama? Dakle, ovde, u skladu sa zakonom, zakon propisuje šta sve mora da, da sadrži. Taj jedan planski dokument, osnova gazdovanja šumama, sadrži sve ove stvari. I kad kažemo dokument, da ne pomislimo da je to neki mali dokument, zapravo osnova gazdovanja šumama je jedan dokument od jedno 400-500 stran, za tih 2000 hektara da kažemo, to je nekih 400-500 stranica, pregledno ispisanih planova po onim odsecima. Zapravo jednu osnovu gazdovanja šumama čini čitav skup e, planova izrađenih na nivou odseka. Znači kad vi skupite te planove, vi planirate na nivou odseka, o, a interpretirate onda sve to u okviru odeljenja, i masa tih odeljenja vam čini jednu osnovu gazdovanja šumama. Znači, u osnovi gazdovanja šumama, u tekstualnom delu, pre nego što se pređe na konkretne pojedinačne planove, daju se prostorne i posjedovne prilike. E, vidite u zagradama šta, šta sve to znači. E, daju se neke ekološke osnove gazdovanja, privredne karakteristike, područja u kome se e, ta gazdinska jedinica nalazi. I, e, propisuju se koje se funkcije šuma postoje, da je se ovo jako važno stanje šuma i šumskih staništa. Na osnovu toga se zapravo, to je, to je početna osnova planiranja, jer zatečeno stanje, u ovom trenutku kakvo je stanje, da je se opšte osvrt na dosadašnje gazdovanje, na promene površina, u vremenu ako su se desile nešto restitucijom vraćeno, pojavljuju se u državnom vlasništvu nove parcele, recimo u poslednje vreme često viđam da neki ljudi koje smeštaju u državne ove domove za stara lica oni svoju imovinu na ime na ime plaćanja tog doma prenose u državno u državno vlasništvo. Ciljevi gazdovanja se propisuju, znači šta želimo da postignemo i ovi ciljevi da za svaku za svaku namenu određenog dela šume propisuje se dugoročni i kratkoročni cilj. Dugoročni cilj je nešto šta je šta, ono šta želimo da postignemo a, do kraja životnog veka tog određenog tog određenog dela dela šume. Recimo, kako želimo bukovu šumu u njenoj 120. godini, a kratkoročni cilj je šta ćemo za ovih 10 godina koliko nam osnova laži da uradimo na putu postizanja tog To, te vizije kako želimo da nam bukova šuma izgleda u 120. godini. A onda, naravno, dajemo mere kako da postignemo te ciljeve, daju se sami planovi gazdovanja. U, u tekstualnom delu interpretiraju se planovi gazdovanja a, da kažem ukrupnjeno, odnosno ukupno za celu gazdansku jedinicu, pa se daje plan gajenja, plan zaštite, plan korišćenja šuma. A, konkretno, a, ovde se sublimira u da kažemo ukupno kao što sam rekao, a u drugom delu osnove daje se pojedinačno po odsecima. I to je ono što u praksi se zapravo sprovodi na terenu, kad neko uzme da sprovodi radove i osnovu i odnosno kad sprovodi plan na terenu, on uzima te po odsecima i vidi šta u određenom odseku treba da treba da radi postoje smernice za sprovođenje tih planova, da je se finansijska vrednost šuma po trenutnom stanju, vrši se ekonomsko-finansijska analiza, to je bilansiranje prihoda i rashoda za te planirane radove. Oće li to što je planirano osnovom da donese neki, neku zaradu, ili tu ima više radova na, kažem, na gajanju i zaštiti, pa se mora posezati za državnim budžetom da se isfinansiraju da se isfinansiraju ti radovi. I poslednja stvar staje se metodološko objašnjenje kako je sama osnova, kako je sama osnova izrađena. Sam postupak izrade osnove gazdovanja šumama može se podijeliti u četiri faze. Prva je faza pripremna, onda imamo fazu terenskih radova, fazu kancelarijskih radova i završnu fazu ovo nije nikakva zvanična podela, ovu podelu sam napravio ja u smislu trudeći se da e, ljudi koji će me slušati naj, najbolje razumeju e, kako, kako se zapravo iz, vrši izrada jedne osnove. E, uključivanje javnosti moguće je u svakoj od navedenih faza, naravno, ali je najznačajnije uključiti javnost u pripremnoj i u završnoj fazi. Uh, uključivanje u završnoj fazi je zakonska obaveza, ali uključivanje u pripremnoj fazi je mnogo značajnije sa, sa više aspekata. Kako to u praksi funkcioniše, vidjet ćemo uh, dalje. Evo ga. Prema podacima koje je Rašo Morika na ovom projektu zvanično prikupila, dakle putem pristupa informacijama od javnog značaja, u Zlatiborskom okrugu na, snaži, na snazi je više od 50 osnova gazdovanja šumama. Ne postoji praksa pozivanja trećih strana na takozvane preliminarne rasprave od strane onih koji izrađuju i donose te osnove gazdovanja šumama, znači misli se na javno preduzeće Nacionalni park Tara, ali napominju da oni konsultuju treće strane kada smatraju da je to potrebno. Takođe, građani pojedinci, predstavnici grupa građana, organizacija civilnih društva ili mesnih zajednica nikada do sada nisu prisustvovali preliminarnim raspravama u postupku izrade osnove gazdovanja šuma. Vidjet ćemo kasnije šta je sama preliminarna rasprava, ali ako se vratimo na prethodni slajd, dakle, sa aspekta nekoga ko želi da donese najkvalitetniji mogući plan, koji je potrebno da targetira što više zainteresovanih strana, logično je da pre nego što krenem da ga izrađujem, konsultujem sve one za koje mislim da imaju interes ili javno pozovem sve one za koje i ne mislim ili ne znam da postoje da mi kažu šta su njihovi interesi na tom prostoru koji ja zapravo planski obrađujem kolokvijalno mi to u šumarstvu po starom nekom po staroj terminologiji zovemo uređivanje šuma dakle ako ja želim neku šumu da uredim da ona služi svima, pa ja sve moram i čuti. A logično je da čujem pre nego što počnem da vršim te radove. U šumarskoj praksi, više decenijskoj, to nije tako. E, mišljenje o planu pribavlja se na kraju procesa, u ovoj završnoj fazi. E, ali ajde da krenemo jedno po jedno, pa ćemo, pa ćemo videti kako. U pripremnoj fazi e, sagledava se u kojoj meri ispunjena prethodna osloba da li su se, da kažemo, okolnosti gazdovanja promijenile, posmatra se neki širi kontekst. Šta se to sve dogodilo u prethodnih deset godina, a što je od značaja za narednih deset ili sto deset godina. Predviđaju se potencijalni konflikti interesa, moramo, znači, dobar uređivač, odnosno dobar planer je onaj koji ume da osluškuje kontekst u kome radi, koji razume prostor, koji, što ja volim da kažem, pre nego što počne da pravi plan, on obiđe sve kafane po selima okolo, pa čuje ko šta, ko si ti, šumar, aha, šta, e, vidi, vi ste ovde, ono, mi ste onde, ono, ovo ste dobro, ovo niste dobro, oslušne potrebe, pa onda pristupi izradi plana. U toj pripremnoj fazi vrši se uskladnjivanje kartografskih prikaza, prepoznavanje, odnosno uključivanje zainteresovanih strana, kao što rekoh, ne vrši se, a trebalo bi da se vrši. I u dokumentu na koji ćemo vas kasnije uputiti da ga, da ga zapravo preuzmete, navodi se jedan primer Evo evo o čemu zapravo mi ovde govorimo u pripremnoj fazi. Ukoliko je negde na rubu grada napravljeno novo veliko naselje sa, ne znam, 10 zgrada i useljeno 100 150, 200, 300 novih porodica i na rubu grada postoji neka šuma u kojoj je do tada organiz, vršena organizovana proizvodnja. Evo pogledajte ovu sliku. A ako je ovo ovo je neka šuma gde vidite ovde na, na levoj strani u da kažemo evo ovde u, u, u ovom potoku vidite da je već krenuo podmladak to se zove podmladna jezgra ako ja sada ovom šumom e, gazdujem u smislu da mi je prioritetna namena da ovde e, vršim proređivanje, da dođem do nekog drveta ovo je već neki prostor gde već, gde već je očigledno šuma počela da se obnavlja to znači da ću ja sva ova velika stadla sa ove strane da odsečem i ovde ova da proredim da bi ovo nastavilo da se širi i da bi se ovde ovo podlodno jezgro a, ovaj, da kažem a, proširilo da bi mi oslobodili ovu novu šumu da bi ovde a, ovo drveće što pre krenulo da vrši fotosintezu da se uvećava, uvećava svoju zapremljenu da skladišti ugljenik a mi ovo kada, kada odsečemo u ovom drvetu ugljenik je trajno uskladišten. Mi ćemo od ovoga napraviti neki stoj stolicu i taj ugljenik ostaje trajno uskladišten. Znači, da, da bismo razumeli ekološki aspekt, aspekt ove priče. I sad, naselje je blizu ove šume napravljeno, pojavili su se neki ljudi koji jel, ovu šumu koriste za odmor i rekreaciju. Onaj ko je planer, Mora to da prepozna, mora da zna da ne može ovde više da pristupa po tom principu. Da treba da promeni namenu ove šume iz proizvodne u socijalnu. Znači, prioritetna funkcija ovde više ne treba da bude proizvodna, već treba da bude socijalna. Znači, trudit ćemo se da što duže održimo ovu odraslu šumu, da vodimo računa da tu nema, da sklanjamo samo ono što je trulo i što ugražava bezbednost, ok, na uštrb ovoga, što će se što, što se neće razvijati tom brzinom kojom bismo hteli, ali nije ni to sad ne znam ja bog zna kolika površina. Neće ljudi na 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 stotinama hiljada hektara da obavljaju tu svoju rekreativnu funkciju. Dakle to je ono što se recimo u pripremnoj fazi treba treba prepoznati. A to bez uključivanja javnosti, bez ovog osjećaja o kom pričam, praktično nije moguće. Podred te pripremne faze postoji faza terenskih radova. Znači, u fazi terenskih radova, vrši se izdvajanje onih odseka, jer to se s godinama zna promeniti. Zna promeniti, znači, neka mlada šuma, koja, ako je dobro, dobro čišćena, do, dobre mere gaje uzgojine primenjivane, ona brzo stigne onu drugu i to postane, postane maltene u buduće, jedan od dva odseka postane jedan odsek. Znači, sve državne šume u Srbiji se na svakih deset godina tuto kompleto premere. Znači, postoje grupe ljudi koji odlaze u šumu po određenoj metodologiji, postoje primerne površine i ovaj, oni vrše, vrše merenja. Znači, mere se prečnici i visine stabala, beleži se broj stabala po hektaru i tako dalje, odnosno na samom krugu pa se prevodi na hektar. Na, postoje različite metodologije za to, tako da znate, znači, sve državne šume u Srbiji se na svakih deset godina premere. I to je apsolutno tako, ne, nije mi u znanju i prilično sam siguran da ne postoje šume koje se ne premere državne na svakih deset godina. ovim premerom dobijaju se takozvani taksacioni podaci na osnovu kojih se izrađuju svi planovi. Ovim premerom, poredeći ga sa premerom od pre deset godina, mi zaključujemo jesmo li u prethodnih 10 godina radili dobro ili nismo. I šta šta dalje da činimo? Kako nam se kako nam se ovaj šuma podaša? To u proseku traje za jednu gazdinsku jedinicu, pa da kažemo zavisno od toga koji broj ljudi radi, ali u današnje vreme kada je teško naći teško naći radnu snagu, tu honorarnu, a, pa recimo potrebno je dobrih mesec dana tabananja po šumi da se, se, sve izmeri. I često tereni uopšte nisu ni malo naivni. Velike su strmine, to nije ni malo fizički lak posao i zato kažem da je relativno teško, teško pronaći, pronaći ratnike. Prvo se, kako se to tehnički radi, prvo se u prvom prolazu kroz šumu vrši se opis staništa i sastojina, znači tih odvo izdvojenih odseka sastoji na odsek to je isto. Znači vrši se opis u kakvo je zemljište, koja je starost, kojoj strani sveta je okrenuto i tako dalje. Na osnovu toga će se kasnije izrađivati planovi i kad se izvrše opisi Na bazi opisa se primeni određena metodologija koliko primernih površina, koliko krugova i onda se ide u premer da se svaki od tih primernih površina a, premeri. Znači, krugovi mogu da budu 1, 2, 5 i 10 ari, zavisnosti od površine šume, a tamo gde su šume bukve jele smrče ili gde su uh, šume uh, pred kraj životnog veka ili gde su šume vrlo redke, uh, u redke u smislu mali broj stabala po površini, tu se vrši totalni premer, tu moraju da se premere sva stabla. Dakle, to je takozvani kontrolni metod. Na primer, na tari svakih 10 godina svako stablu se izmeri prečnik tako da ovaj kažem ovaj posao nije ni malo lak ni malo naivan ovaj i u državnim šumama se zaista ovo redovno ovo redovno sprovodi. A nakon toga sledi faza kancelarijskih radova, znači kad smo na terenu prikupili sve sve podatke, tu onda tako naši takozvani uređivači oni vrše izradu same od, od osnove. Odnosno za svaki ovaj odsek oni naprave plan i kad te planove ukrupne na nivo odeljenja i onda ukrupne još više na nivo gazdinske jedinice, odnosno samog tog dokumenta koji se zove Osnova gazdovanja šumama, mi imamo gotov dokument koji treba da važi 10 godina. Odnosno gotov predlog dokumenta koji treba da, da važi 10 godina. E, ovde su pobrojane šta oni sve taksativno rade dok, dok rade kancelarijske, kancelarijske radove. To je da kažemo sagledavanje ciljeva, ograničenja, izrada planova, ekonomska analiza, sve ono što sam, što sam rekao da u tekstualnom delu osnova treba da sadrži, odnosno ono što su u pripnevnoj fazi čuli i u terenskoj fazi prikupili od podataka, oni sada treba da sednu u kancelariji da to sve napišu. Kad napišu, prelazi se u završnu fazu i to je farza formalizacije ovog procesa. Ono što je obavezno jeste da se na kraju a, ove ovog procesa održi nešto što se zove preliminarna rasprava. Na toj preliminarnoj raspravi, u praksi, kao što smo tamo pokazali, po podacima koje su javne preduzeća dostavila, sastanu se oni koji su osnovu izrađivali sa onima koji rade na tom konkretnom terenu i koji osnovu treba da sprovode, Dođe analitičar koji radi upravi za šume koji je pre... I svi su oni prethodno dobili tu predlog osnove na čitanje Oni između sebe održe jednu stručnu raspravu I uh, kada usvoje, konar... da li će nešto da promene, neće da promene uh, Usvoje neki taj konačni predlog I taj konačni predlog se onda šalje nadležnom ministarstvu na odobravanje E sad, kao što sam ja ovaj proces opisao i kao što ovdje ilustracija govori, sve to ostaje u jednom balonu uskostručnom, a šuma nije samo za šumare. Ja sam šumar, ali i tekako razumijem da šuma nije samo za šumare. Dakle, nema drugih glasova i zapravo uloga javnosti i cilj ovog našeg današnjeg okupljenja jeste da svi oni koji su zainteresovani čuju kako izgleda ovaj proces, izrade i da znaju gde mogu, u kom trenutku mogu da se uključe. Dakle, svako od javnosti može da zahteva od javnih preduzeća da za određeni prostor, određenu gazdinsku jedinicu prisustvuje preliminarnoj raspravi. To je javni događaj. Oni nemaju praksu pozivanja trećih lica, ali, da kažem, onaj koji je zainteresovan, može prijeći i tražiti da prisustvuje takvoj rasveti da se razbije ovaj balon u kome u kome se sva ta priča odvija. Ukoliko se to ne dogodi, postoji e, još jedan, postoji još jedan način kako se sve to može učiniti, to je kada oni pošalju dokument e, nadležnom ministarstvu. Nadležno ministarstvo ga stavlja e, na javni uvid na Uh, sajt uh, Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Dakle, taj javni uvid traje 30 dana i naravno, onaj koji je zainteresovan, mora pratiti sajt, ne postoji neka udređena dinamika uh, kad se to na taj sajt postavlja. Uh, što se tiče preliminarne rasprave, uh, ne, ni tu nije precizno određen termin, obično je to nekih 6 meseci pre isteka prethodne vode prethodne osnove gazdovanja šumama, zato što premer uređivanje i tako dalje počne jedno godinu dana, godinu, godinu i po dana pre e, samog isteka osnove, dakle da bi se jedna osnova e, donela, odnosno izradila, potrebno je, boga mi, oko godinu dana sve ukupno posla da se to učini. To je događaj koji traje nekoliko sati, rekao sam svi napred dobiju taj predlog osnove gazdovanja šumama i e, taj termin same preliminarne rasprave zakazuje izrađivač osnove u dogovoru sa analitičarem iz uprave za šume kad on ima raspoloživo vreme da dođe i da se ta preliminarna rasprava održi. Kažem, to je više stručna rasprava, ali javnost ima priliku tu da kaže. A da bi javnost imala priliku da kaže, ona mora konkretno da se referiše na određeni deo plana i u tom smislu ova naša današnja obuka da znate šta se sve u planu sadrži, kako funkcioniše taj proces i da znate zapravo na šta se, na šta se referišete. Ukoliko se to, ponavljam, ne učini na javnoj raspravi, to se može učiniti, to se može učiniti tokom javnog uvida, u tom slučaju šalje se u pisanoj formi, ali eto da kažemo, ovaj, to je krajnja instanca i ruku na srce jedina zakonski, jedino mesto gde je zakonski obavezno uključiti javnost, opet kažem, u smislu zakona o šumama i šumarskih propisa. Nijedan šumarski propis od zakona o šumama, tako i podzakonskih zakonskih hakata, ne kaže da je, da je obavezno pozivanje bilo koga na preliminarnu raspravu, ali zakon o šumama jasno kaže da je obavezno pozivanje uključivanje javnosti i da je sve u ovom procesu javno i da je ovaj dokument javni dokument, tako da čak i u smislu zakona o šumama niko nema pravo da isključi javnost u bilo kom od ovih koraka. Možda nije eksplicitno navedeno da je potrebno da obavesti javnost, ali i, za, i sam zakon o šumama jasno kaže da niko nema pravo da isključi javnost. Eto polako ovde ćemo uh, završiti ovaj prvi deo uh, koji se tiče kaznenih dela prema, uh, prema šumi, uh, koji se tiče pardon, planiranja i uključivanja javnosti. Eto, uh, ukoliko ima pitanja zbog ove situacije da zapravo snimam ovo, ovo predavanje, uh, ću... Uh, pitanja ćete postaviti na, na, na samom kraju. Tako da, ovaj, hvala što se čude ovaj prvi deo. Sada idemo na jedno 15 minuta pauze i nakon 15 minuta ćemo nastaviti kaznena dela prema da obrađujemo kaznena dela prema šumi, kako da prepoznate kaznena dela, kako da ih prijavite i kako da ispratite sam proces do, do kraja. Eto, ajde sad, znači idemo 15 minuta na pauzu, pa se vidimo za 15 minuta za ovaj drugi deo predavanja.